Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Ukoliko još niste, možete se sada prijaviti na moj kanal, a ukoliko ste se prijavili, hvala vam puno na podršci i hvala vam puno što volite moje vatreno dobre recepte. Danas ću da vam pokažem jedan recept za jednu postnu pogaču koju možete da napravite za Veliki petak. Priprema je jednostavna i pokazat ću vam na koji način možete da isprimite i ako postite samo na ulju ili samo na vodi. Za ovu postnu pogaču treba će vam oko 400 g mekog brašna, tip 400, treba će vam jedan svež kvasac, treba će vam 250 ml mlake vode, jedna kašičica soli, jedna kašičica šećera i ukoliko postite na vodi, to je to, a ukoliko postite na ulju možete da ubacite u ovu pogaču i 2 kašike ulja. Ja ću je pripremati sa uljem, sve sastojke ćemo izmešati i umesiti testo da bude meko i glatko, ostavit ćemo ga nekih 20 minuta da odmori. Prvo ćemo sačekati jedno 10 minuta da kvasac proradi, sipat ćemo ovu mlaku vodu preko kvasca, tu ćemo dodati malo od ove smese brašna, sačekat ćemo da se kvasac podigne i onda ćemo da umesimo pogaču. Kada kvasac proradi, u sredinu testa ga ubacite šećer i sol i ako ne postite na vodi dodajte ulje, sjedinite sve sastojke i umesite testo. Pripremite kalup za pečenje, ja sam dno i zidove premazala sa uljem takođe, prečnik je 24 cm, ukoliko postite na vodi i pravite ovu pogaču na vodi, kalup samo obložite papirom za pečenje, znači bez ulja. Kada se testo udvostručilo, izvadite ga iz činije, lagano samo malo premesite, možete odmah da ga prebacite u kalup za pečenje. Pogaču ćemo još malo ostaviti u kalupu da se podiže nekih 10 minuta, taman dok se rerna ugreje, znači rernu na 200 stepeni, stavite da se polako zagreva. Znači rekla sam ako postite na vodi, znači samo papir za pečenje stavite, blago nožem zasecite pogaču i po želji pospite susamom ili kimom. Mislim da će trebati nekih 20 do 25 minuta da se ova pogača ispeče, ali to ću vam reći posle kada bude bila gotova. Ja ću je posuti susamom i nosimo u rernu da se lagano peče. Ova postna pogača se pekla nekih 20 minuta, znači u principu treba će vam negdje između 20 i 25 minuta da se ona ispeče. Dok je još vruća, vruću je premažite sa uljem. Ukoliko postite na vodi, znači samo pokvasite ovu pogaču vodom, tako reći umijte je vodom, prekrite krpom i ostavite da se dobro prohladi. Nadam se da će da vam se dopadne ovaj recept za ovu postnu pogaču i da ćete je rado isprobati, jer ona je stvarno fantastična, s polja je krckava, unutra je mekana, a ako budete pravili uverit ćete se i sami u to. Srećan vam Uskrs i želim vam lepe i srećne uskršnje praznike i do nekog novog videa i novog viđenja. Sve vas puno voli i pozdravlja vaša Vatrena. Ćao!